Za neplaćene račune za grejanje domaćinstva duguju 100 miliona dinara, kao i privreda javnom preduzeću Subotička toplana. Zbog toga su se obratili privatnom izvršitelju i od 720 predmeta koliko su podneli za prinudnu naplatu rešeno je više od polovine. Pa upravo mi smo imali intenzivnu kampanju tokom letnjeg perioda da popravimo naplatu i između ostalog putili smo opomene našim korisnicima, ostavili odgovarajući rok da izmire svoje obaveze i posle tog roka smo, rekao sam, sa određenim vremenom zaključili reprograme, odnosno sporazume o regulisanju obaveza sa onim korisnicima koji se nisu odazvali na našu opomenu. Pokrenuli smo postupak prinudne naplate gde su glavnu ulogu igraju upravo ovi profesionalni. U vodovodu kažu da im potrošači duguju 120 miliona dinara. Od toga 40% individualna domaćinstva, 27% stambeni potrošači, a ostalo privredni. Imaju nekoliko predmeta koji su predali i privatnim izvršiteljima i 15 predmeta je u pripremi. Što se tiče rada sa prinudnim izvršiteljem, toliko bih rekla da, pošto sam i već napomenula da to je početak, par predmeta imamo kod njega. Za sada nemamo nikakvu povratnu informaciju da li je to realizovano. U pripremi su sada 15 predmeta, a to su dugovi iznad 10.000 dinara, a to su dugovanja iz stambenih zgrada, znači kućnih saveta, i to mogu da kažem i do 50.000 dinara su ova dugovanja. U vodovodu i toplani savjetuju dužnicima da se dogovore oko plaćanja kako ne bi došli do plenidbe ili skidanja novca sa plate. Mnogo je komplikovanije kada se jednom isključe sa sistema da se ponovo uključe.